Ime, prezime i odakle si? Ivan Džagić iz Beograda. Kada si prvi put se upoznao sa street race-om? Zvaničnim, ne na ulici, nego zvaničnim. 2012. A kada si krenuo da voziš prvi put? I iz koji auto je bio? Race, na 402. Da. Corsa, prednji pogon, 300 konja. Jel si je sam pravio ili si... Sam. To je prvi projekat. Kaži mi, koje boje je bila ta Corsa? Crvena. Crvena. I koju si klasu vozio? 13. 13. Koliko si dugo sa njom vozio? 3 godine, do 2015. Corsa i Corsa su nam ovdje. Nibar Đagić je sa brojima 49, desno. Lijevo nam je sa brojima 72, Darija Nišević. Razlika negdje 100 konja u snazi, ovo će biti zanimljivo. I onda? Onda sam kupio ljubičastu Corsu. Dobro, od koga? Od Ante Buličića. Dobro. I šta je bio razlog kupovine u odnosu na svoju Corsu? Zašto? Da pređem iz brže klase, da pređem u bržu klasu. A što nisi sopstvenu Corsu napravio da ide brže? Pa, ovo je bio gotov projekat, pa rekao malo da vidimo kako su mi to napravili, da bi mi to unapredili. Aha, znači bilo ti lakše kupiš gotov auto nego se trepeš. I onda sam ja tu prepravljao svašta nešto, mučio se, vozio je do 2018. Znači opet tri godine. I onda? Od 2018. sam vozio Golfa 7R. Dobro, koje boje beš? Plavi. Plavi, dobro. Šta je bio razlog sad sa Corse koja je išla 10.5, koliko se ja sećam? Jeste, 10.500. Si prešao na Golfa koji je sigurno bio sporiji. Pa, od muke, zato što radim taj posao i onda kratak sam bio sa vremenom i onda kao da dođem na trku, da uživam malo, da se vozim. Znači da dođeš na trku s autom, da se istrkaš i da se s tim vratim. Da se vratim, da nemam prikolicu, tako, jer mi je bilo muka, jer ceo dan radim i tako dalje. Dobro, i koliko si njega vozio? 11.5, u 12 klasi sam se vozio. Dobro, koliko dugo? Do 2000. Dagić, staza lijevo, Ivan Đagić, u Golfu. RS3. Onaj crveni. Tako je. Znači, sve po klasu niže. Sa njim, tako je. Sa njim već dve godine voziš. S njime. Veliko je da vas čujemo. Finale klase. Vezano za crvenog RS-a. Ajde. Juče. Dobro. Koliko si vozio treninga? Jedan. Koje si vreme napravio? Na treningu? Da. U odmah 10.0. Na trci prva trka? 10.0. Druga trka? 10.0. I to je kraj bilo? Na tri sam imao. A tri si. I treća? 10.0. Okej. Znači, ti si sada stekao uslov da te ja mogu proglasiti kraljem desetke. Pa ide deset. Mislim, moje godine koliko je bilo rejseva. Znači, gledaj ovako. Uslov za titulu kralja klase. Dobro. Može dobije samo onaj koji je na treningu, na
kvalifikacijama i na samoj trci vozio sve vreme u nulu. Jeste, u indeksnoj klasi. U indeksnoj klasi svaka trka mi je bila 10-0. Dalje to 0-40, 0-16, 0-20, ali su bile 10-0, 16, 20, 30. Pošto ti voziš od 2012. ti si automatski legenda. Pošto za legendu moraš najmanje 5 godina da voziš, da se redovno pojavljaš na trkama, ti to radiš. Ovaj, znači, legenda si i plus od danas si kralj klase 10.